Uspeli ste da u svom bogatom životu budete i direktor Agencije za privatizaciju. To je jedno od najznačajnijih mesta koje je postojalo u poslednjih 15 godina. I uspeli ste kao malo ko ili kao niko pre ni posle vas da se na tom mestu zadržite samo 3 meseca. To je prilično neobično. Došli ste na to mesto sa obećanjem da ne morate nikom nikakve dugove ispunjavati, niti ih vraćati, političke, neće biti na vas pritisaka i tako dalje. Ispostavilo se da posle 3 meseca već imali ste puno razloga da budete razočarani i da odete sa tog mesta. Jel možete da nam objasnite šta se desilo? Mogu, kako da ne. Prvo, ovaj prvi deo, ja, kao što ste sami rekli, nisam bio DSS. U to vreme je gospodin Maršićanin, kao tada realno drugi čovjek DSS-a, bio ministar privrede i privatizacije, to se tada tako zvalo. I pošto je jedno mesec dana već bio na funkciji, on me zove telefonom, znali smo se iz tog ranijeg političkog i parlamentarnog života, i on kaže, Branko, hoćeš dođeš kod mene. Ja dođem, kaže, bih hteo ti da budeš direktor Agencije za privatizaciju. Ja nemam mnogo poverenja u ove moje iz DSS-a, mislim da ti imaš i taj kapacitet i znanje. Ja mu kažem, neću, jer to je Vlahović nakrcao svojim ljudima, ukoliko nemam prava da dovedem nekoliko ljudi koji će mi u tome pomoći. To je 300 i nešto ljudi u agencije. Ako dođe jedan čovjek, onda je on i kebana tamo, mora da ima neko. Ministar Vlahović iz DOS-a, je li tako? I tada je bio već prešao u DOS, ali prešao je u Demokratsku stranku u to vreme o kojoj mi govorimo, to je 2004. godine. U tom trenutku vi ste van stranačka ličnost? Ja nisam ni u parlamentu, nisam nigde ništa. Niste više član jedne stranke, bavite se advokaturom, je li tako? Tako je, tako je. I pokušavam da osnovim neku grupaciju, inicijativa za normalnu Srbiju. Probamo nešto da napravimo mimo svega. I on kaže, može, ajde razgovara, i onda sam ja zato imao mogućnosti da postavim uslove od kojima to hoću da uopšte budem, pa jedan od tih mojih uslova koje ste vi spomenuli je taj da mora da mi se prethodno kaže da li DSS nekom nešto duguje. Pa ako duguje, ja onda odlučujem da li ja to hoću ili neću. Ali ako mi se sad ne kaže, ne može posle. E, znaš, Branko, imam onog našeg iz Valjeva, to ništa. Znači, sad moraš da mi kažeš. I između ostalog, da ja znam da će koalicioni partneri, sve svega Dinkić i ta grupacija G17, da odmah vrisnu čim ja počnem da radim i da nema govora da oni mogu da me smenjuju. Može da me smenju Koštunica, predsjednik vlade, naravno, i Maršićanin. I ne moraju da mi objašnjavaju. Samo kažu, Branko, molim te, podnesi ostavku. A ovo drugo ne, to odmah da se razumemo. I da mu kažem šta je bio koncept. Koncept je bio zapravo da mi pripremimo naša velika javna preduzeća da budu visoko profitabilna, ne čekajući strane konsultante. Nešto što sam ja uradio u naftnoj industriji Srbije kao čovjek koji je vodio reorganizaciju NIS-a u to vreme, prethodno, 2002-2003. godine. Paralelno sa ovim odborom za pravosuđe i upravo. To su mi bile te dve glavne stvari na kojima sam se ja fokusirao kao dosovac, kao pobednik 5. oktobarski. I vrlo sam ponosan na oba rezultata. Ono što je bilo do mene. Kaže u redu. I tako ja postanem direktor Agencije za privatizaciju, počnemo da radimo i negde za mesec dana, pošto smo mi sve bili ljudi vrlo u poslu, vrlo privredno, jasni, pravno, potkovani i tako dalje, mi smo za 30 dana sprečili svaku mogućnost krupne korupcije. Tako da ta priča, kad vam neko kaže, jao, ljudi, vi ne znate kako je to, pa to je nemoguće, pa to je ovo, pa to je ono. To pričaju ljudi koji ne znaju, nisu nikad radili nikakav sličan posao. Iako je u agenciji bilo 300 ljudi koji su raspoređeni na drugi način. Nema veze. Napravite vi vrlo brzo sistem. Prvi sistem je da ni jedan papir ne može da ide iz agencije ako nije prošao kroz moj sto. I oni kažu, kako ćeš ti? Ne, pusti mene. Ja ću da radim, što bi rekao gospodin Vučić, 18 sati dnevno i tako da svi normalni ljudi rade puno. Dakle, to kad čujete se neko hvali da radi puno, to je smešno. Jer vi ne možete da radite ni jedan ozbiljan posao, da ne radite neprekidno puno. I šta se dalje dešavalo? I po ništa, zaustavimo mi to i sad kreće naravno problem. Sad su saglasni Svetska banka, koja je zapravo kroz davanje tih razno raznih kredita za konsultante, u stvari ima svoje dilove kome šta treba napakovati, saglasni su tajkuni jer nema više zavezivanja za ovu ili za onu kombinaciju, saglasna je politička struktura koja živi od stranaca i tajkuna, da to više ne može tako da bude. I 3. meseca sam ja smenjen, ali već krajem 2. meseca kreće napad na mene iznutra da budem smenjen. To je nešto mnogo smešno, kada vlada dođe na vlast, onda se smatra da opozicija 100 dana ne bi trebalo da je napada. To je nekakav
pristojan period. A mene su moji počeli da napadaju u 45. danu, a u 90. me smenili. Znali smo mi da će to tih napada biti. Zašto su oni morali hitno da urade? Zato što je stvar dosta jednostavna. Kada počinjete da vodite stvari kako treba i sprečavate krupnu korupciju, vaš rezultat će biti bolji nego njihov prethodni. I onda je gotovo. Da više ne može pomeriti niko. Jer imate dokazani rezultat. I onda su oni znali da moraju hitno to da menjaju, jer će to da osvetli ceo sistem koji je već bio u značajnoj meri uspostavljen, koruptivni i štetan po interese Srbije, građan Srbije, Srbije. I onda je krenula ta priča. Dinkić je bio pametan, on je bio ubedio Labusa na tim nekim zatvorenim sastancima kod Koštunice. I Bubalo je bio tad, ali on nije znao još uvek kako stoje stvari, pa je bio relativno umeren. Da proba kao da objašnjava zašto me treba smeniti. I pošto naravno sam ja imao sve argumente protiv gospodina Labusa i njegovih teza, onda se taj sastanak raspao. I onda se to tako ponavljalo i spektakularno je bilo to, svi gledalci mogu sada da pogledaju, ima i na mom sajtu, a mogu da potraže. U četvrtak, kada je zasedala vlada, kad me smenjuju, ja sa Vericom Barać imam konferenciju za štampu u vladi. To je, Verica Barać je predsjednica vladine agencije za borbu protiv korupcije. Znači vi u tom trenutku imate vladinu agenciju za borbu protiv korupcije na svojoj strani. Tako je, to je jedini trenutak kada mi odlično sarađujemo. I mi imamo konferenciju za štampu gde ja kažem da sam zaustavio korupciju i da zato hoće da me smene i usledi smene. I onda sam ja bio hit u petak, subota, ludilo, u novinama. Sve naslovne strane su bile moje. I znam da Bogoljub Karić neće izdržati, tada je imao BK televiziju. I onda me zove sadašnji direktor RTS-a koji je vodio tu emisiju Nije srpski ćutati ili kako se beše zvalo, da dođem u emisiju, tako sam imao jednu veliku gledanost. Ovako kao vaša emisija samo je bila nedeljom, gde sam ja iskoristio tu direktan prenos da kažem da bi ja naravno i Bogoljubu Kariću oduzimao vinu ukoliko ne bi mogao da objasni odakle mu taj novac.